povod je znači manifestacija Letnji bioskop na Vračaru. Gradska opština Vračar je htjela da unapredi kulturno-turistički sadržaj preko leta ovde na prostoru Vračara. Mi smo najmanja opština, 3 kvadratna kilometra, ali najgušće naseljena i jednostavno naši mladi, naši seniori i uopšte svi koji dođu da obiđu određena mesta, ovde su najviše obilažena mesta Hram Svetog Save, Muzej Nikole Tesle, Narodna biblioteka i uopšte Vračar je žedan za kulturnim, turističkim sadržajima i rodila se ideja manifestacije Letnji bioskop na Vračaru. Znači, naredni mesec dana od 27. jula do 27. avgusta biće na potezu između Hrama Svetog Save i Narodne biblioteke veliki ekran. Tu će biti dosta sadržaja, znači u petak, subota, nedelja od 20 časova će biti prikazani oni vanvremenski klasični filmova, biće prikazani dečiji filmovi, biće prikazani filmovi koji su jako edukativni iz sfere što kaže razumevanja mnogih stvari što se tiče vere. Za svaku će biti po nešto, biće edukativnog, kulturnog sadržaja, biće animacija kako za male građane Vračara, tako i za odrasle. Znači svakog dana od ponedeljka do četvrtka u večernjim časovima biće organizovani muzički događaji, biće talenti Vračara predstavljeni ovde, biće poznate grupe koje su na Vračaru isto reprezentovane i u sadržaju će biti prikazani na jedan način gde će se promovisati znači svi one vrednosti Vračara na jednom mestu u letnjom periodu, da se popuni taj jedan, što se kaže, period kad nismo na moru, kad nismo na planini, a ovde smo, a dan dugo traje i skupljanje na Vračarskom platovu uvek je zanimljivo. Ja moram da kažem još jednu stvar, da je Hram Svetog Save i vladika Remezijanski Stefan dao blagoslov, a takođe da učestvuje u toj realizaciji zajedno sa gradom Beogradom i sa gradskom opštinom Vračar. Ja se tu zahvaljujem njima svima i smatram da svakog leta ova manifestacija će biti tradicionalna i na jedan određen način predstavljaće Vračar, predstavljaće Beograd, predstavljaće Srbiju u malom.